Dobar dan, braćo i sestre, dobrodošli u moj 22. video, Gorane! Ša ima bura, ša se radi bura, ša ima bura, ša se radi bura, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si, kakav si. Dobar dan, babunarice, kako ste? Ste dobro? Naravno da ste dobro, malo sam otek, ustao sam jutros u 7 da bih završio sve ovo, idem na put, sutra krećem nadu Bojanu, moram malo da se odmori, ljudi. Iskreno, mislim da sam malo preterao što se tiče šljake, ne treba to raditi, znači bacio sam se opet na 4-5 strana, ne može to tako, nisam lepo vreme organizovao i onda sam bukvalno ko u Švajcarskoj, da sam znači ujutru ustanem, šljakam, dođem kući, ugasim se, nemam vremena za sebe, nemam vremena za devojku, to ne može tako, ovo nije Švajcarska, ovo je Srbija, ovo je slobodna država, tako da, daleko od toga da je slobodna. Treba napraviti neki sistem dobar funkcionisanja i ne treba preterivati ni u čemu, pre svega treba posvetiti vreme sebi, tako da ako radite i ako imate vremena za sebe, to je dobra stvar. Ako samo šljakate i ne posvećujete vreme sebi i svojoj porodici, to nije dobra stvar. Bez obzira koliki doprinosi da su, ne treba to raditi, treba se organizovati. Zato moram da odem na jedan kratak reset, jedno 5-6 dana, da odem nadu Bojanu i idem dole, znači tamo je ono naš brat Dabac iz Užica, koji iz Užica mora da zna Dabca, Pustolov, Sojenica, najjača Sojenica sigurno, tako da idem malo da iskuliram, da se opustim, bit će snimak od ozdole, ne vjerujem da će to biti sad opet neka neki haos i to, idemo devojka i ja, idemo lagano, malo da se opustimo tamo, da iskuliramo na plaži, da ne pričamo ni sa kim, da ćutimo, to je suština, da napunim baterice, kad se vratim, da to bude prava priča. Ne stižem ni da streamujem ovih dana, moram da pozavršavam to što imam oko građevine i svega, ali nadam se da ćete mi oprostiti ovih 5 dana što neću biti tu. Moram da odem malo da napunim energije, ipak sam zaslužio. Kad se vratimo, sad su popustili mere, pravimo organizaciju, tačan datum i da odemo već jednom na taj kosmaj, da se opustimo, da se vidimo svi, da se upoznamo, da se zajebamo, da uživamo jer su pustili. Pustili su, nema više zabranjeno okupljanje i to. Prijavit ćemo policiji ili šta god. Ništa, u kontaktu sam sa braćom iz Bosne, koji iz Bosne zna za ekipu iz Helem Neisa, znači Bruda Brada, oni su po meni 4 najjače lika trenutno, znači bukvalno neki balkanski South Park, tako da obavezno pogledajte Bruda Brada na YouTube-u, svidjet će vam se, poslušajte Helem Neise, vrhunsku muziku rade dečaci, imaju neki sličan humor, teraju neku zdravu priču na ovom Balkanu i na ovom YouTube-u, tako da, eto, to je nešto što redovno gledam i što me uveseljava na ovom YouTube-u, genijalni su momci. Dobio sam ponudu da Žaki snimi pesmu sa Brudom, ali ne mogu, nisam mogao da stignem to da uradim, mnogo mi je žao, javio sam im da mi je mnogo žao, brate, nadam se će biti još neka prilika, ali obavezno pogledajte to, veoma interesantna priča. Ništa, ljudi, danas ću malo pričati isto o tom nekom odrastanju u Mladenburgu, jer sam se pre neki dan sa Crazy Miljanom video. On je jedan od prvih ljudi koji je iz naše ekipe otišao za Beograd, krenuo da radi. Znači, on je tamo već 15 godina. Sad se vratio tu, pokušava nešto u Mladenburgu da napravi i kaže on meni sinoć, preksinoć, kad sam otišao do Mladenburga, kaže, Batarice, jel mi veruješ da sam, kaže, prošetao kroz one ulice sve kroz koje nisam prošao 15 godina. Kažem, brale, jel mi veruješ da sam ja isto to uradio, Batarice, samo kolima sam išao. I tu, sećaš ovoga, sećaš onoga, aj reku, idemo da prošetam opet. Ono bilo nešto 11-12 uveče, tako nešto. Nas dvojica, cigarica, vodica i krenemo da šetamo po tim štekovima gde smo se koklinci zajebavali i kaže, bukvalno ovde sam bre, alo druže, ovde sam pao 15 puta. To sve neki prolazi između zgrada, stari kraj 25. maja gore, pa znaš kad se setiš svih ljudi
koje nisi vidio 100 godina, na neke ono si potpuno i zaboravio. On mi je rekao za neke ljude, je rekao, gde se seti njih, puraz moj. Miljan i ja smo bukvalno ono, prave dve male bitange bile, ono, mladenovačke, obojca smo bukvalno na ulici, ono, od malih nogu, razumiješ, bosi smo išli po ulici, to nam isto bio je u jednom trenutku fazon, jer smo kao pokupili od ovih starijih, to je pre bila fora kao bos da hodaš, nas dvojica šipčimo bosi, ono, bukvalno ne spavamo celu noć, on 8. razred, ja 6. razred, ne spavamo celu noć, znači nema alkohola, nema gudara, nema ničega, nego smo toliko energični i ludni bili da, brate, celu noć ne spavamo, vijamo, udaramo glavama, lubenice, razumeš, vrištimo od smeha, gađamo ljude kamenjem i to. Prošli smo pored, brate, sportskog centra, a taj sportski centar čuveni, tu smo bukvalno svi ono koji su, mada cela varoš je bukvalno tu dolazila, ali mi koji smo živjeli tu okolo, smo ono usko povezani sa tim sportskim centrom koji dan danas vuče neku ono nostalgiju i ima taj ovaj eksterijer i enterijer građevinu, razumeš, iz 80-ih, dalje taj miris se osjeća tamo. Kaže on, alo, jel mi veruješ da sam, brate, sišao dole bi u WC, brate, razumeš, jer tu su koklinci varili pljuge. Ja se spustio dole da je nekad pekara bila i dalje se osjeća to pecivo. Mi smo na tom bazenu, brate, provodili živote, a ne dane. Čega se setio Krezi, kaže, alo, sećaš se, uđeš u kabinu, razumeš, ono kad se završi dnevna, kao dnevni bazen, mi dođemo u kabinu, uštekaš se i ćutiš, bukvalno po 3 sata ćutiš tamo uštekan, da oni svi prođu i izađu, da se zamene radnici, i uveče uđeš na noćno kupanje, brate, kao ne platiš kartu. Bukvalno po 3 sata čamiš u onoj maloj, kao u ovoj slačionici, pa onda dođe varga matori, kaže, sine, ledi ti se krv u žilama, razumeš, kad čuješ vargu matoru kako dup, dup, hode, ide i proverava, razumiš, moliš Boga da ne otvori tvoju slačionicu, znači odraćena se od batina, a varga matori 2 metra ima duga kosa, ovde kao lik iz horror filma, razumeš. Pa onda odemo iza, kao iza sportskog centra, kaže, viš ovo žbunje ovde, rekao, brate, znam šta će mi kažeš, tu žbunje je pojelo telefona, upaljača, para, lančića, satova, to i dan danas tamo stoji, razumeš, ono, isto to žbunje. Tu se nekad okupljalo bilo po 100 ljudi, 100 klinaca, razumeš, igrao se fudbal, basket, šugice, luda kuća, svirke su bile u tom sportskom centru čuvenom, zima, i sad blejimo ispred, razumeš, ono, kao blejimo, tu smo, mangupiramo se i ulazimo, oni nas teraju, razumeš, ulazimo na po 5 minuta, razumeš, kad ode ovaj čuvar što nas otera, uđemo tamo u onaj hodnik i sednemo na one tučane radijatore i grejemo se, to nam je bila fora. I meni on to priča i dok šetam, ono, radi me neka emocija, jer mnogo lepih stvari nam se izdešavalo tu u tom gradu i u tom naselju, i onako sam bukvalno osetio miris tog momenta, razumeš, kad se setim fleši, idemo nas dvojice onako zbunjeni, nismo se 100 godina videli i nismo 100 godina pričali o tim stvarima, razumeš, ono, i kaže on, jebote, ti imaš ladno sve fotografije. Ja njemu kažem, buraz, kakve sve fotke ima, on se zgranuo, on ne može da veruje, kaže, kaka si ti burazer, brate, ti to sve čuvaš, to je ono što sam vam rekao, čuvajte, brate, sve te fotografije, jer to je zlata vredno, razumeš, ono, ja ono, volim kad me tako nekad spucaju emocije, da se vratim unazad šta je bilo, iako volim da gledam unapred, volim ono da budem, razumeš, u budućnosti, što se kaže, ali ima momente, pošto sam mrak u horoskopu, emotivan sam, haos, tako neki put kad pirne neki vetrić pa mi nanese, razumeš, parfem, ono, od bivše devojke iz 7. razreda, ja sam u fazonu, znaš, ono, vrati mi se tako neke emocije, ono, mnogo volim taj grad, mnogo sam ga volao pre, više, iskreno, jer sad se izmešalo, ono, došlo je dosta ljudi sa strane i ta gradska ekipa više ne postoji, više nisu ti ljudi, ono, ajde kažemo, bitni, ne pitaju se ništa, tako da, ono, sve što je kvalitetno, tako i drugim gradovima, verujem, koji nisu Beograd, naravno, jer je Srbija centralizowana država, sve što je kvalitetno je otišlo iz Mladenburga, a ono kvalitetno što je ostalo je onako povučeno i tera neku svoju priču, ne istačinje se šta god, ne želi da se meša ni sa kim, ne pokušava neki svoj svet da stvara, i to je mnogo loše i po njih i po Mladenburg, mislim, loše. Greota je naš, ono, jer stvarno sve što je valjalo je ili otišlo preko ili otišlo za Beograd, tako da, ono, a evo danas ćemo da vidimo, brate, jer ja, znaš što, ono, odem u Mladenburg, ne volim toliko često da idem, ali moram, volim da odem da posetim svoju majku, najbolje drugare, da rešim tamo u kafane šta treba, pomognem oko pića, ovoga, onoga, sad se i sređuje kafana, tako da ću biti aktivniji, ali ne mogu nekako, me to, energija mi nekako ne prija, ali ovo večer kad sam s Krezijem bio, mnogo mi je prijalo, mnogo mi je gotivno bilo, baš smo se onako ispričali ko
ko što se skoro nismo ispričali, razumeš, tako da ono, baš mi je drago što sam u tom trenutku otišao u El Mladenburžinjo. Ništa, ajde braćo, imam brate, ovdje imam neke fotografije koje sam odvojio, sad ću da vidim brate, onako sam ih pobacao samo u jedan fajl, ovo smo Batagiša, ja i ovaj Bata DJ na mojoj maturi. Ovo je moja matura, to je završavanje gimnazije, to je to, žurka za maturu, žurka za završetak i Batagiša je tu došao, pošto je stalno bio sa mnom i svi su ga znali tu iz ekipe, on je došao sa mnom tu da pravi haos, to je nešto 7-8, nije, ovo je 8-9 ujutru, fazon cirka se pivce, lagana varijanta, imam priču i za to kad sam se skinuo gopa, me tetkice jurila metlom, si mi Joe, oblači gaće, sram te bilo, ima ženske djece ovdje, standardna priča, razumiješ, ja tu oblačim gaće, bežim kući, trčim do kuće, a u kući me čekaju Keva i Razrena koje piju kafu, kad su me vidjeli, pa dobro, si morao baš da se skineš, razumiješ, ja tu, nešto kao uzo da čapnem, da pojedem, ajde kao ja se vraćam, kaže Razrena, vraćam se i ja s tobom, i zamisli nju, legendu koja se vraća sa mnom, brate, ona se vraćala sa mnom, ja u gaćama, ona skockana, evo znaju ovi moji svi iz odljenja da je to bilo, razumiješ, i ovi vrište od smeha, Razrena mi je legenda, ja sam u četvrtoj godini išao bukvalno na veliki odmor u školu. Prva dva časa sam spavao, sve mi bilo opravdano, baš ono jedna dobra priča, mislim dobra priča, ta katura bila jebi ga Razrena legendica, to mora da se ceni i mi smo nju cenili, poštovali i gotivili. Ovo sam ja, Denis Napast, razumeš, peti razred, rolere, rekao sam da sam vozio profesionalno sam vozio i čim sam krenuo da vozim rolere, vozio sam ih bez kočnica, odmah, znači kad sam ono bio prvi razred, bukvalno, nego sam u G kočio i to je moj savjet za ljude koji ne voze rolere, hoće krenu da voze rolere, odmah, bez kočnica, burazeru, nema, znači tu ono kao, sad ću jebote pantalona, se ovih sećam, brate, dan danas se sećam ljudi ovih pantalona, to su mi bile jedne od lepših pantalona, sećam se srebrno ovo dole, znači roleri u G samo kočenje i nema greške, postaćete ozbiljni rolerašija. Gle kakav sam Denis Napas bio, razumeš ono. Tad sam se kačio na Golfa GTI-a trojku da me vozi. Samo u kući prvi deo baterice. Tako su me zvali, jer to je ta frizurica, to je ta njuškica. Ako se sjećate filma Samo u kući prvi deo, ne drugi deo gdje onaj mali plavi, nego onaj prvi, onaj čupavi sa Prince Valiant frizurom. A ja i dan danas držim ruke ovako, kad stojim. Ovo je u parku u Mladenburgu. Tipa 96-a, 7-a, taj neki fazon, 96-a moguće da je, da, taj fazon, 5 godina sam imao. Koliko se izmenio, brate, koliko se izmenio park, a moja kafana je tamo desno, odmah preko puta desno, gdje su ove ljudi, pa dijagonalno od njih. E, ovo smo Batazuza i ja, kad smo bili mali, Teodor na ovaj trovu, ko zna, ko prati moje streamove, zna Teodora koji igra s nama, to je Zuza, moj burazir, ovo je rođendan oko njegovog brata. Pazi, mene šorlavi mali, razumiješ, imam 4 dana u tom trenutku, razumiješ, i Bata Zuza. To je ta frizurica, razumiješ, Prince Valiant, upasana polo majica u pantalone, giljice, dole neke Reebok, moja majkica, i ovo je tipa budva neka, ajde da kažemo 97. 8. To je taj period, razumeš, vole molim te stav, vole kao, znači Bata pozira, razumeš. E, ovo je to terenče gdje mi prečka pala na glavu, iza ovih mojih burazera je to naselje koje je novo izgrađeno, kroz koje smo Crazy Milijen i ja prošli pre neku noć, zgranuli se burazeru, znači to je sad odjednom neka nova dijagonala, neka nova, brate, priča, neka nova dimenzija, nešto. Lepo je, nema šta, ali tačno gdje je tu, gdje su te zgrade, mi smo tu visili, bre, i sećam se, ja kažem Kreziju kad smo prolazili buraz, ovdje kad smo igrali tak, ja noću upadnem u tu žbunje, oni završe tak, odu kući, ja tu čamim još 5 sati, čučim, razumeš, ono, krijem se, koliko sam bio lud, vežem drvo oko stomaka, namažem facu, razumeš, ono, ugljem ili ovim iz ovog, kako se zove, iz auspuha, razumeš, prljavštinom, puška, igramo tak, ja Bato igram kod igram u pare, razumeš ono. Ovo je debeli Mrki, Aca Zuba, njegov burazer, Straja bio pretalentovan za futbal i Ješa, brate, mi smo visjeli tu i krali smo ove klupice iz dispanzera, pa onda dođu iz drugog kraja, ukradu nama, pa mi odemo njima, ukrademo gol, to se vjerojatno i u vašim gradovima dešavalo isto. Dragan Milenković, ja mislim da je urednik bio Tanjuga, ovo je 2010. fazon,
Kad smo se našli, on je inače oženio Japanku, zašto ovo pričam, jer je usko povezan s Japanom, sa jednom televizijom koja je mene kontaktirala u tom trenutku, da im prodam klip Šamar na času. Verovatno je neko od vas video, ako nađem klip ubacit ću ga, ali tu je negde. Ajde, ako si uvijek ću ovu novonošku tehnološku revoluciju u Americi. Znači, u Americi, tokom 1900... Ne prekide, evo, evo. A, smirite se, ajde, nastavite. Tokom 1900, znači 40, dok je još trajao onaj rat i bum u Americi. Ne prekide da ću čuti pijagam! Ne. Ne interesuje, u Americi, znači, tokom 1914. godine, kad ću... Sačuvam, jebe malo! To je moja prva zarada, tačnije od YouTube-a, tih 500 evra što sam zaradio tad, preko njega je to išlo, kontaktirali me ljudi, pape, keš na ruke, to je prva lova koju sam zaradio od YouTube-a. Pa da, 8.5. ja, to je moja čuvena ta frizura, brate, kad sam bio punker. 22. jun 2007. godine u 3 do 8, brate, tu smo se okupljali baš kod ovih grafita, tu smo viseli, cirkali kao pivo. A ovo je Skolls, ljudi. Skolls vam je onaj bata što je gađao jajima na punoletstvu preko kuće, što me pogodilo jaja u glavu i što je nosio sa mnom spavačicu. Ovo je brka što je overio ispod stola i ovo sam ja, brate. A Skolls smo inače zvali Ovan, jer je mnogo jako udarao ljude na američkom futbolu, prevrto ih je, razumeš, glavom, i onda smo mu za punoletstvo kupili ovna, bukvalno ovna smo doterali u prikolici u Đuskaru i obukli mu njegov dres, razumeš, ono plavih zmajeva. To je bilo vrištanje, skoro sam našao i taj klip, Night Vision upaljen, razumeš, noću se snima VHS kamerom, luda kuća, kakvi su to snimci. Evo ga, Crazy Miljan, brati, pokojni Mićac. Ovo je prele levo, ovo je bilo naša mala matura, a Crazy Miljan i Mićac su upali tad tu, eno stolovi, vide se od Selters banje još. Miljanu sam isto rekao za tu situaciju, on dečko nije verovao da to postoji, kaže da mi nisi rekao, ne bi u životu poverovao da smo mi igde tamo bili, razumeš? Oni pokojni Mića metalci nacirkani, razumeš, došli kao nas da tu obiđu, jebote, strašno. To je ta frizura, ljudi. To je bilo metar, brate, znači ovolika frizura, ovako, brate, znači nerealno kolika je to, brate, kosurdijana bila, a kad ne pravim ove kornete, kad stavim normalno da mi bude čiroki, ne vidi se pola table na času i onda su mi izbacivali često sa časa zbog toga jer se ne vidi tablo, ovi ljudi iza mene kad se okrenem ne vide ništa. West Coast, ali zipa što ja nosim kuhinski sat, razumeš, što visi, znači stakleni sat, nije to sat, ono plastičan sat, nego kuhinski sat, ovoliki ima 3 kila, razumeš, hoće glava da mi otpadne. To je taj neki ono fazon kao koji sam furao, kao lagana priča. Ovo je prva tetkica, ali je Canon rađeno, naravno, i to je Brka radio. Brka je inače ozbiljan tattoo majstor, jedan od najozbiljnijih u Srbiji, proverite na Instagramu, Stefan Lakimi, tako piše Stefan Lakimi, proverite njegove radove, ubica Brka. Ovo mu je jedan od prvih tetki koje je radio, jeste da je bilo Canon, ali to je bila ta fora, Biohazard, moj omiljeni band, tad smo slušali hardcore, ovo je Gedora, iza ovo je Dimi, u mojoj staroj kući gde sam odrao. E, ovo je Sven, ljudi, ovo je moj ker, znači prvi ker. Sven je legendarni mladenburški ker. Ovde je već mator bio, imao je vodu u plućima i umro je nakon tipa dve nedelje, tako nešto, ali je nerealno koliko je poznat ker bio u Mladenburgu, svi su ga znali, u svim krajevima je bio, razumeš, uveče dođe, on se bije preko dana, ide pravi decu, bije se, dođe uveče kod moje keve, ona ga nakači na povodac i šeta ga, on ide uz nogu, genijalac lik, znači nije se ono odvajao od nje, mnogo je voleo, i su ono, vide ga na banji, vide ga na dedinju, vide ga ovamo, namo, svuda su ga viđali, bitan ga, bije se s 10 kerova, klempavi utrčava, kaže s motkom da bije, oni sveni se biju s 10 kerova, razumeš? Šta je priča za njega? Ovo mogu da potvrde se vi naši, brate, gosti u kafani, razumeš? Kad dođete, obavezno pitajte, je li istina? Sven dolazi dole u kafanu i kaže, keva zove dole, Acu Konobar, kaže, Aco, je li tu Sven? Kaže, Aco, tu je, evo. Kaže, daj mi ga, molim te, na telefon. Kaže, Aco, jebote, šta priča, bre, ova žena, razumeš? Kaže, koga, evo, ti dam? Kaže, daj mi Svena na telefon, samo mu daj slušalicu. Kaže, on, ja izlazim napolje, u baštu, spuštam, kaže, fiksni keru na uvo, a sad priča lik koji je stajao na kraju bašti, kaže, ja gledam Acu Konobara, daje fiksni keru, razumeš, na uvo. I kaže, keva, Sven i on, ušice, kući,
pljas, bato, pobeže lik kući, pravu kući, došao lik za 3 minuta od kafane do kuće. A mene ko klinca zovu na mobilni, ne mogu da me dobiju 5 dana, ne znaju gde sam, bata Sven se javlja na fiksni, razumeš, znači genijalan pas je bio, genijalan, umore je Mukica bio, imao je tu ovaj, vodu u plućima, to je baš zajebana priča, ali eto, pored ovaj ludo gazde, ludi ker. Evo je ta fotografija ljudi sa proslave kraja školske godine, srednje škole. Evo ga Kići, kod njega smo bili na punoletstvu, ovaj, kad smo demolirali kuću i to sam ja u gaćicama i za pulta, ovo je 11 ujutru fazom bilo, a vi kakvi smo bili, brate, Spartanci, razumeš, ono, vraćamo se opet sad, kokamo ga mi opet ozbiljno. Ja, Kole, Svinja, Batagiša, Batagiša, čeka, čeka, njemo, čanje, čeka, ovo smo isto šikali neki apsen, ali Batagiša kad udari vinjak ili apsen, on mora nakon toga odmah da popije guaranu, ne može da proguta vinjak pa da proguta guaranu, nego mora da pomeša to strvi na ustima, razumeš, ono, čako volim, čako mi odgovara, u jednom trenutku je pio vinjak i ananas. Vinjak i ananas. Evo su glavati, Crazy Milan i ja na mom punoletstvu. Dobro je, to je bilo onako kulturiška punoletstvo, tad smo igrali američki futbol, našikali smo se lepo, ali ovnovo punoletstvo je bilo najluđe, to ću isto da pričam o tome. A ovo sam ja sa crvenom kosom, bate, tad sam se farbao u danu bukvalno po tri put, znači budem ujutru žut, popodne budem crven, uveče budem crn, razumiješ, ja ne znam kako meni glavuđa nije izgorela od te silne farbe. Evo ovaj klip moram pustim, znači... kao workout u Mladenburgu na pošti, radim na halo govornicama, propade. To nam je bio, rekao sam vam fazon, to je to je meni bio fazon da se, gde god mogu se uvati za šipku, da uradim propad, zgib, ja sam radio. A ova dvojica moraju da drže, brate, Guza i Sava Konan, da se ne iščupa govornice, tad si imao 100 kila, razumeš, ono, pole dupe koliko si imao, i pole piksele, morim te, znači telefon, ono, 3114 Nokia. Ovo smo bata Pižon i ja, brate, Dule stara bitanga mladenburška, ono, drugar moj iz detinjstva, tu je uličar, mi smo kupili fore od njega, ono, baš stara školica, ovaj, stalno smo išli u 3 ujutru, tipa kod komše prek paljaja u pekaru sa bombom piva, odnesemo im tamo, oni nam daju tipa 7-8 rol viršli vrelih, razumiješ, mi to udarimo, ono, i kupimo jogurt. Udarimo to, razumeš, ponesemo jogurt ili mleko, ako je neki put štrudla, izbace nam pleh štrudle, razumeš, za bombu piva. I viču, idemo u 4 ujutru, dođi, bit će vruć džuvrek, kao džuvrek, i to nam je bila najjača fora. Pole koliko je dobro fotografija ovo ispred igraonice, net kafe, brate, tad su još i igraonice bile, razumeš, ono. Ja i bata Zuza Orange Bat, Zuza i ja, onaj bata što malo pre što smo ovaj bleli na rođendan kod njegovog brata sa 6 meseci i 2 godine. Nas dvojica, pole nas, kakvi smo bikinjosi sad. To je bilo to, braćo, za danas. Eto, čisto malo da ovaj pokažem još neke fotografice koje su mi jako drage i da si ono... Da vam ispričam o mom susretu sa Crazy Miljanom, inače ozbiljnom glavom. Možda je on jedan od retkih koji bi snimao sa mnom da pričamo o tako nekim stvarima, jer stvarno smo nas dvojica, ono, brate, prošli, bukvalno, ono, od ne znam, ono, baš smo dosta proživjeli zajedno i ovaj... Idem na odmor, idem da iskuliram, ovih dana bi trebalo da snimim i taj klip dole kad budem otišao na Adi Bojani, svakog bih savjetuo da ode dole obavezno, dole je baš lepo, pogotovo sad u ovom periodu kad nema hipstera i šta ti ja znam, kad nije komercijalizovano toliko u ovom nekom periodu, tako da svako ko ima koliko god love piči dole Ada Bojana, neki taj fazon, mnogo je dobar trip, koji onom ode, zaljubit će se. Naravno, kod mog brata Dabca, Pustolov, nađite na Instagramu Sojenica Pustolov na Adi Bojani, povoljno je, vrhunski je, tako da ono, samo idemo kod naših Užičana, razumeš, tako da i ovog puta, idem samo da odmorim malo, vidimo se uskoro, mora napravimo to na Kosmaju, čim dođem ja nabadam koji je datum da se to odradi, da se upoznamo, jer obećao sam vam, želim da ispunim sve to, ne želim da se opterećujem više oko subscribera i svega toga. Dostiglo je neki dobar nivo, da kažemo, prešlo je 100k,
sad kako bude išlo, ići će, to je sve normalno, na trovu isto streamujem, to morate shvatiti, meni je to posao, ja zarađujem od toga, tako da nemojte ono da čudi što to radim i što kačim live-ove, ne morate da gledate live-ove, to je to, ko želi da gleda live-ove, da učestvuje, neka napravi trovo tamo, nalog, jednostavno je, ne ni mnogo znači, možete i da učestvujete u igri, da igrate sa mnom, često igram sa pratiocima, tako da, naš ono, to je jedan vid šljake, a idem, malo sam se preforsirao, idem da iskuliram, kad se vratim, kidam ljudi, ošurit ćemo YouTube, ošurit ćemo trovo, tako da ono, ajde, nadam se da mi opraštate što neću biti tu jedno 5-6 dana, a posle toga malo pričamo o poslu i o motivaciji, jer sam ja jako motivisan i imam dobar cilj i krenuo sam dobro da šljakam, volio bih da to isto, ono, ajde kažemo, prezentujem vama i da vama poželim. Ajde, ljubi vas čika, ljubi vas brat, Instagram ljubi.cika, chika, Facebook stranica Ljubiša Preletačić Beli, subscribe, share, daj gruvaj ovo da dođu ljudi na kanal, vidimo se uskoro na Kosmaju, Gorane! Šta rade braća, vata me seljača.